Izvoli. Vladimir Andriću. Ja ću naranđastu u ovom boju. Tako da ona ti je upala u oči, vidiš. To je jedina naranđasta. Ali broj 13. Pa. Čekaj da čujemo prvo odgovor. A, odgovor, ajde. Šta ste u detinjstvu voljeli da gledate na televiziji? Nisam gledao ništa. Dobro, mogu da kažem radio? Možeš da kažeš radio. Može? Može, pa za... Što televizije nije bilo? Nije bilo. Prvo, nedeljom radio dramu za decu. Nije bilo dovoljno domaćih, pa su bili svetski klasici za decu, dramatizovani, tako da se mnoge od... U prvom, drugom, trećem razredu mnoge te pisce prvo slušao, pa posle čitao. Za neke, verovatno, ne bi ni znao u dalekom Obrenovcu da nisam ih prvo čuo na radiju. Tu sam čuo prvi Potoška Radovića, Johna Piploxa zvanog Zvono, koji je u mom komšiluku izazvao veliku frku. Nije veliku. Zašto? Zato što su roditelji neki govorili kako je to idiotizam. Kako, šta je to? Neka papazjanija, nešto neozbiljno, nepoučno. Nepoučno. I tako dalje. A jedan deo je govorio kako je divno, kako je neobično, kako je. Međutim, nek roditelji budu takvi kakvi jesu, nama koji smo bili klinci, se to jako dopalo. Meni se obožavao sam upravo zbog toga što je neobično. Nisam ja znao šta je ironija. Je imao taj... tu potrebu za filozofskim mišljenjem, koju nije... Priča poezije je bila očigledno, ili mislim uopšte poezija, bila je očigledno kod njega prevalentnija, jača. On je se tu lakše iskazivao, propustio je možda i da na vreme pročita neke uporišne knjige za filozofsko mišljenje. Sve je to, jel da, tako moguće, ali je imao tu potrebu. I kada sam prvi put video Pustolova, ali već kako, Pustolova, sam rekao, evo ga. Evo ga iznad. Evo ga Vlada Andrić, koji nije... Ceo. I tu je. Ja i danas mislim da je Pustolov, njegove tekstove Pustolovni su briljantni. Čak i filozofska misla. Ima jedna zanimljiva istorijska koincidencija. Ova zgrada u Takovskoj 10, Takovska 10, postala je televizija gotovo istog meseca, možda mesec dana razlike, kada je Vlada Andrić postao televizijski autor. On je, dakle, njom tabanao pun radni vek i ova zgrada može da bude na neki način ozračena njegovom dobrotom, njegovim optimizmom, jer svi smo voleli da sretnemo Vladu Andrića. U hodniku uvek se nešto lepo čoveku dogodi. Meni se, na primjer, dogodilo da mi uspe dnevnik kad sretnem Vladu Andrića. Stvarno? Stvarno ili to sad kažeš zato što Vladimira nema? Stvarno? Ne, pa ja sam krao ideje od Vlade Andrića. A, to. Krao sam ideje od Vlade Andrića. Jednu nisam mogao da mu kradem, a hteo sam da mu kradem po svaku cenu, zbog te njegove cake, ono prave televizijske dosetke. Jedne noći nisam mogao da spavam. Gledao sam ovog Pustolova koji je on pisao.
I šta se dogodilo? Pustolov je navukao na sebe i kaže, idem da obilazim ceo svet, da konačno utvrdim da li na ovom svetu ima više uzbrdica ili neizbrdica. Mene to zaintrigira. Sad ne mogu da sačekam da vidim da li ima više u tom trenutku. Zvoni telefon, žena mi kaže, zove te Vukos. Sad, da li da slušam Pustolova ili da slušam Vukosa, odredim se ipak da slušam generalnog direktora. I tako da ja ni dan danas ne znam da li na ovom svetu ima više uzbrdica ili nizbrdica. I kad god se noću probudim, mene to pitanje muči koje je ostavio Vlada Andrić. To sam nekako probao da iskoristim u dnevniku, da vidim, da ne, ali nisam uspio. Eto, to je priča. Dobro, evo ja držim knjigu, tek izašli iz štampe, još nije bila ni promocija, Spomenar Milana Vukosa. Tu je, evo, i Vladimir Andrić, vrlo lep jedan tekst. Ti ne znam, nisi još pročitao? Ja sam pročitao taj njegov tekst. Vladimiru. Mislim da je ovde vrlo važno reći. Ja mislim, pročiti datum kad je napisan taj tekst, ne mogu da se setim. 20. jul 2020. 2020. Da, da. Pa to su, kad smo... To mu je poslednji tekst, ja mislim, možda koji je napisao. Pa moguće, moguće. Poslednji tekst... Ja sam ga molila da nam nešto napiše, pošto nije imao ništa napisano o Vukosu. Da, ti si bila redaktor te knjige. I ja mislim da mu je to poslednji tekst, ja sam čitao taj... Moguće. Okrugli sto, tako se zove, čini mi se. Za kafanskim okruglim stolom. 70-ih neka proslava u Sava centru, na kontrolnu probu sa našim generalnim direktorom dolazi predsjedništvo Srpske partije i Tihomir Vlaškalić lično. Valjda su bili zadovoljni generalnom probom, jer se posle sedalo u restoranu. Za okruglim stolom zapodene se mali razgovor o zelenom planu. Okuražen viskijem, ja se na krajnje čuđenje Vukosovo umešam i Boga mi autoritativno izjavim da za oporavak sela postoji jedno idealno uputstvo, pamflet o zavičaju Miće Danojlića. Bi nelagodno, zaduvaše ako ne hladni, onda bar sveži vetrovi za stolom. Osetim da me Vukos šutira ispod stola, da ne trčim pred rudu, da se držim svog mesta pod suncem. Ali da vidim ko će da me zaustavi. Vezem ja, ne razumeju oni, ne osjećaju selo, a postoji već Mićin pamflet. Pa da se delegatima umnoži i podeli pamflet i sve će svima biti kristalno jasno. I bit će moguće preduzeti efikasne i jednostavne mere, jer Mića zna selo u prste, a piše ne može biti preglednije. I učutim. Skontam da sam iskočio iz šina. Pogledam Vukosa i čitam mu izraz šta ti bi mali. Nije bilo ništa, ni za stolom, ni sa oporavkom sela. Sad, posle skoro pola veka, pričinjava mi se Vukosova dobroćudna, neizrečena misao. Jao, ova moja dečja redakcija, kad će više odrasti? Vladimir Andrić, poznajemo već dugo, dugo. Sa njim smo se divno družili u Knjaževcu na manifestaciji Čarobne police Bibi Slikovčice koju organizuje Knjaževačka biblioteka. I mogu da kažem da je Vladimir bio nekako duh čitavog tog našeg malog festivala koji je namenjen deci. Vladimir Andrić je radio dramsku sekciju sa našim klincima. I nekako sve vreme, pošto sam bila prisutna na svim probama i bila onaj Vladin šegrt koji je kasnije u onom nekom međuvremenu, dok Vladimir nije bio tu između prvih proba i premijere, radila sa decom, da nam je Vlada zaista prenosio znanja ne samo u vezi sa glumom, i ja sam bila neki početnik tada, već i uopšte o životu nas je puno naučio. I mislim da je to jako bilo dragoceno za klince. Inače, na našem festivalu, evo već šesti će biti ove godine, redovno su
učestvovali Branko Stevanović, prisutni pisac za decu, Dušan Đurđev, takođe pisac za decu. U prvih godina sa nama je bio Igor Kolarov. Zatim su naši gosti bili najznačajniji stvaraoci dečje književnosti, Jasminka Petrović, Dejan Aleksić i mnogi drugi. I svi smo se složili u jednome, a to je da provesti nekoliko dana godišnje sa Vladimirom Andrićem u Knjaževcu je kao da ste pohađali čitav jedan semestar na fakultetu. U tome smo se svi složili i onda smo ga nazvali i čak smo odštampali jednu majicu sa logom našeg festivala na kojoj je pozadi bilo pisalo ne Vladimir Andrić, nego je pisalo Le Grand Maître, pošto je Vladimir govorio francuski, pa smo mi onda to tako, naš veliki učitelj. Dobro, a kako sad funkcioniše? Ste zbog korone malo stali? Pa prošle godine smo, kada je počela korona, onda smo se dosetili, Vlada i ja, da bi bilo zgodno, pošto nismo mi bili u mogućnosti da pravimo pozorišnu predstavu. Svake godine smo radili pozorišnu predstavu. To se dešavalo tako što Vlada dođe, nedelju dana svi radimo sa decom, radimo probe, onda Vlada ode, dva meseca ja se bavim klincima, a onda pred premijeru Vladimir se vrati i nekako mi se čini, to mi je najfascinantnije bilo kod njega, za tri dana nekako sve stisne, kako on to voleo da kaže, i veže jednu mašnu da sve izgleda savršeno. A prošle godine smo, s obzirom na pandemiju, morali da radimo na drugačiji način. Snimili smo mali film. Vlada, doduše, nije bio prisutan, ali smo stalno bili sa njim u kontaktu. On nam je napravio scenarij, smo morali da radimo napolju. I eto, tako smo nekako prevazišli tu situaciju prošlogodišnju. Ali je Vlada učestvovao i tada u tom. Ja sam se sa Vladom upoznao prvo putem knjiga, naravno, a kasnije mislim da je to bilo ipak na najbolje moguće mesto za upoznavanje, na nekoj od proslava neke književne nagrade negde u nekoj kafani, da. I od prvoga dana našega poznanstva smo nekako bili bliski. Vlada je jako voleo i cenio je moju književnu generaciju. Toj književnoj generaciji pripadaju još, nažalost, preminuli Igor Kolarov, Jasminka Petrović, Dejan Aleksić, Uroš Petrović. I iako je Vlada bio mnogo stariji od nas, pošto je bio zaista aktivan književno u isto vreme sa nama, mi smo nekako u njemu videli i savjetnika i neku vrstu, da kažem, počima, ali i brata. Ja sam uvek svoje mailove njemu potpisivao, odnosno počinjao sa dragi tata Bato. Šta misliš, da li da se prihvatim ovoga rukopisa ili jesi li čitao tu i tu knjigu? U svoje vreme sam radio kao urednik jednog časopisa i molio sam ga da mi da za svaki broj samo po jednu svoju mudru rečenicu. Veoma mi je drago što je jedan segment od tih rečenica u naslovu izabranih dela Vladimira Andrića u knjizi koju je priredio Igor Kolarov, Čitaj vetru omiljene knjige. Jedna od tih rečenica je glasila, Leonardo je govorio da je uvek slikao kao da mu preko ramena viri sam Bog. E pa ja kad pišem, pišem kao da mi preko ramena viri Duško Radović. Kada smo radili kasnije u Knjaževcu sa decom, ja sam vodio literarnu književnu radionicu, zapravo to neko lepo pisanje, i zamolio sam Vladu samo da zaviri povremeno na neki od tih naših susreta, prosto da deca vide čoveka koji je istinski nastavljač one beogradske škole za stvaralaštvo za decu koju je započeo Dušan Radović u ona srećna vremena. Bio je izuzetno duhovit čovek i nekako je bio prisan. Ja ne mogu da kažem, da nađem bolju reč, bio je prisan prijatelj,
veliki učitelj. Od njega smo se učili onim nekim šalama i, kako bih rekao, interesantnim detaljima u književnosti, jer on je u stvari bio jedan od onih izdanaka za koje je Dušan Radović rekao da je književnost za decu krupnim koracima u nas krenula napred, kada su prestali da je pišu najbolji đaci u školi i počeli da je pišu najnestašniji učenici. Taj jedan od tih najnestašnijih bio je Vladimir Andrić. Što se nas tiče, mislim, i ovde mogu da kažem, zato smo u ostalom i došli danas, da nećemo dozvoliti da Vladimir Andrić prestane da bude živ u književnosti. I samim tim što je ovoliko ljudi došlo, a prosto smo se eto informisali kroz par dana, pokazuje da Vlada Andrić je čovek koji ima jako mnogo prijatelja i jako mnogo poštovalca, a da ne govorimo o tome koliko dece u ovom trenutku možda u rukama drži neko od njegovih knjiga. Geografski položaj, 11. sprat, najzdravija nadmorska visina. Kod nas je već proleće, iako je po kalendaru već pozna jesen. Nino, lah mirajne maču, kajne handere frau, lah zazi. Jesmo li Austro-Ugarskoj, tata? Opet si me probudio. Pesa. Nino ho, lach mi rajne malcu, hajne andere frau, lach zasi svidu. Nino, la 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 la
Daj sebi 10 fore, a? A šta bi tebi falilo da praviš švedsku gimnastiku, a? Ili, čekaj. Jesi ti ostavio noća svetlo? Gorelo je celu noć, a? Ja nisam. Da znaš da je neko namerno ostavio svetlo? Možda je i ostavio. Da, vrlo misteriozno. Možda je duh. A niko u ovoj kući ne pravi gimnastiku. Niko ne vodi računa o svojoj telesnoj i duhovnoj sreći i zadovoljstvu i zdravlju. Da. Samo probrljate oči i to vam je kao neko umivanje. Ne dižete ništa teže od kašike. A svetlo gori ili gori, vrlo važno, nije važno to. Svako jutro se majete i naklapate umjesto da idete u kupatilu. Olgice. Posle će biti trke. Olgice, znaš da je neko noćas opet ostavio svetlo ja u kupatilu. Ja prva ležem, vi se posle uvek nešto motate. Ma dobro, ja ti samo kažem, neko je namerno ostavio svetlo, molim te. Mama, si li videla negde moje tregere? Tamo su gde si ih ostavio, Vido. Na fotelji ih nema. Vodite sami računa o svojoj garderobi. Rastrgovčite sve po kući, ni za čas, ni krste ne znam. Dobro, kako je moguće da nestanu tregeri, molim te? Baš me briga, da. Neka mi spadnu pantalone. Zavisno. Šta? Zorica je noćas opet došla posle 2. Ma nije moguće. Mm. Ja namerno ostavila ključ u bravi, znaš, da se ne ušuje. Da? Ja 2 sata ona zvoni i budi. Mhm. A? Si je čuo? Čujem. I? Pa? I šta pa? Pa, Olgice, šta možemo očekivati od devojke njenih godina, ja? Dobro jutro, porodici. La, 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 la. Zar se tako dolazi kući? Kako ko, a? Kako kad i kako gde je zakonom propisano? Jesi li čuo svoju ćerku? Čujem. Zorice. Priznaj da si ti noćas ostavila svetlo. Ajde, priznaj, molim te. Neću ti ništa čuti. Šta će mi svetlo u životu? Pa ko mi je počupao ciklame? Pa dobro, što u mene gledaš odmah, Olgice? Pa ne, brate, pa ko pravi te sitne pakosti? Pa ne, pa vidi se da je namerno. Olgice, veruj mi, kakve veze imam ja sa tvojim ciklamama. Pa nisam ja, stvarno. Dame imaju prvenstvo. Nepoznati u kupatilu. Ne medi, Zorice. To je vaš sin. Tvoj brat, Hristilo. Vidi, bol nikad ne ustaje ovako rano. Hristilo je. Šta radiš 100 godina u kupatilu? Nižeš perle, jeli? Hristivo, imaš li ti jezik za Boga? Zovite me kad se da se smiluje. Pa, ne teraj šegu sa ozbiljnim stvarima, Hristivo! Ja moram hitno. Hristivo je. Ja ne znam šta da radim s tim mladićem. Gleda da je zauzeto. Čuti kao mula. Da. I nati se. Zna se. Čita novine. Možda mu je muk. Da te ne boli stomak, sine, a? Hristivo je. Zdravi. I to kupatilo mi se smučilo. A gitara u kupatilu? Pa to prvi put čujem u životu. Jel to igranjka? Možda se kupa sa gitarom. Ja lično nisam ga video ni ruke da pere. Ma.
Hristivoje, Hristivoje, ostavi gitaru, molim te. Pa ceo život je pred njim, on svira sa gitarom. Nego bez šale, ko mi je trpio Johnny Walkera? Koga? Onaj moj viski na šifonjeru. Ha, ja te bučku riše ne pijem. On pije samo rakiju, ali zato posle sve nadoknadi. Ko to on? Molim pa te, ko to on? Pa neko je morao popiti, nije mogao sam da nestane. Treba ti viski. Pa i treba. Hoćeš li skoro? Hajde, ti si mu otac. Kada, šta mogu ja kad vidiš da je dete napušteno, Olgice? Šta ja mogu da radim? Ali to može da se otegne. Da sam znao pa da sam bar noćas ustajao. Ovako, morat ću da provaljujem brata. Daj, čekaj. Zidaj sebi prvo stan sam, pa onda provaljuj. Otvoraj, pre baksuze! Šta je to ganština? Inači ja. Da. Puh! Znao sam da ćeš se iznervirati prvi. Tipovao sam na tebe. Ajde! Idite! Zalivajte preostalo cveće. Čitajte bajke po novinama. Ja sam digao ruke od vas, znate? Ajde, prepuštam vas tihi. Zbogom, dobar tek! Ne lupetaj! Gde su mi tregeri? Tregera tvojih više nema. Kupit ćeš ti njih, ko bela lala, znaš? A viski? A ciklame? A, pa on naravno ostavlja i svetlo namerno preko noći. Jesi li se ti, Hristivo, ikada zapitao koliko to košta? I šta misli komšiluk da palimo te reveće? Pa morao sam nekako da se odmetnem, da spalim sve mostove iza sebe. Daj, burazir, ucenjuješ, a? Oćeš da iskamčiš neku lovu. Zorice, molim te, nemoj predamnom tako da se izražam. Ajde, idite, neka se ratovi. Bolesti i zemljotresi uvek drugima dešavaju, Dobar tek. To su kompleksi. Šta kompleksi? Šta kompleksi? Skreće se pažnja narodu na fudbal. Epidemija zdravlja. Potop dobrog raspoloženja. Jednoga dana, ah jednog dana. I decu ćete praviti preko telefona, jeste? Šta vi mislite? Da se reči rimuju samo da bi pesme pisali, jel? Ceo svet, svi drugi za vas su obična metafora, plod vaše genijalne mašte, jel da? Vi nepokolebljivo verujete da ovce postoje samo zbog vune, jel zbog štopova? Si ti normalna, šta se hačiš, Hristivoje? Neću! Neću ceo život da provedem kao slika okačena o zid. Neću i gotovo. Kao Marka, zalepljena na pismo, neću. Pa govori srpski da te razumemo, šta ti je. Ako sam se isflekao, ja imam prava na moje rođene fleke. Nemojte me davati na hemijsko čišćenje, neću. Dobro, šta hoćeš s tim da kažeš, molim? Nije s tim, nego time. Nemoj ti mene da učiš i da me prevaspitavaš ovde, razumeš? Time hoću da kažem s Bogom. On je destruktivan. Mala, njega nerviraju prirodni zakon. Pa gde? Ma on je protiv zemljine teže. Pa čemu sve to vodi? Za vas ne znam, ali ja odoh u bolji život. U bolji život. U bolji život. Hristivoje. U ime porodice Joksimović, zahtevam da oslobodiš porodično kupatilo, razumeš? Nisam primetio nikakvo otključavanje.
užasan pad morala. Da, deca više ne poštuju svoje roditelje. Da, izbacite nas iz kuće, nogom u turi, gotovo. Ajde, napravi, odmah tragedija. A, pusti, molim. Ovaj, ne želim da pravim paniku, ali ono što je snašlo mene, može sljedećeg trenutka da snađe i vas. On se tu nastanio. Pa ko je što? Pa on ima svoju polovinu sobu. A ne, znam ja njega, znam. Od uvek mi je bio sumnjiv. Celog života. Da. A da, ali za takve gluposti postoje javni klozeti, javni pisuari, javna kupatila, molim te. Ja se, Vale, i ne čudim. Današnji čovjek provede prosječno godinu dana od svog života sedeći u WC-u. A, ljudi ne biraju sredstva da postanu popularni. A, znam ja njega. E, on je od onih što kradu slike radi slave. Da, ajde, pa ipak ti je brat, šta priča. Brat. Da. Da, da, eto, eto. Što ga više nagovaramo, on sve manje izlazi. Šta? Znate šta? Budimo u inat, potpuno hladni, kao da je nedelja prije podne. A? Vi možete da čekati do prvog. Da. Strpi se, brate, vidiš da je otac uzeo stvar u svoje ruke. Ajde, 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 razlaz, idite na kafu, sunčajte se, pecajte ribe, radite šta hoćete. Ja ću da čitam novine. Budite potpuno spokojni i uzdržavajte se, to je najvažnije. Ko je počepao moje novine? Kome smetaju moje novine, molim vas? Pa treba pogledati datum uvek. Dobro, sin, u redu. U redu, Zoki, i to ćemo podneti. Znaš šta, tata? Možda je zaključavanje u kabinet postalo rasprostranjeno kao filateli ili skupljanje buba, šta znaš? Ko je šta, Zoki? Pa ne, znaš ti. Ah, daj. Smirimo. E, nego, šta ćemo mi bez skupatila? Za mene nije problem, ja ne ustajem noću. No. A retko si ih od kuće. Pa ja tako reći ne ustajem uopšte. A šta ću ja? Manje tečnosti. Ti samo na sebe misliš. A, pitao bih ja tebe da si ti u mojoj koži, znaš? Evo, vidiš, svakog momenta mogu da se osramotim tu. Već svima, da. A, ništa nam ne pomaže da se pravimo ludi. Uvešćemo policijski čas od izlaska do zalaska sunca. Da, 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 racionalizovat ćemo potrošnju hrane i vode. A, uvešćemo stražarenje preko noći na smenu. Ha. A, pa tako neće ono moći da izlazi i da se tajno snabdeva hranom, a? Da stražarimo noć? Pa, ti nisi normalan. Čekaj, pojedinosti ćeš saznati iz dnevne zapovesti. Ha? Možemo ga isterati dimom, a? Ili suzavcem. Ja, u svakom slučaju, opasat ćemo ulaz žicom i minirat ćemo severni deo trpezarije, da! Pa ne misliš vada s rođenim bratom da ratuješ? Borit ćemo se za pravdu. Šta? A, ja neću da pustiti da moje dete bude gladno. Polima, mama, ne. On se prvi izolovao, to maš. Ja ću biti lukava i nadmudrit ću stražu. Šta je rat? Revolucija? Che Guevara, ha? Šta hoćete da kažete? Marseljeza i pesme u mojoj kući, a? I postepane novine. A ovdje studenti i suzavac, molim vas. A moja žena se provlači kod bodikave žice. Pa ste vi normalni? Danas ništa nećeš dobiti milom. Predlažem, juriš. Čekaj, stani! Pusti me da mislim. On je ljut. On protestuje. Pobuna, to je. A ne. Pa da. Ja mislim da je razočaran u ljubavi. Ma. Ne, slušajte. To je za njega sport. Znaš? Da. O, on je sad u godinama kad mora negdje da se istutnji, a sportskih terena nema dovoljno. A možda to njegova filozofija, njegov Weltschmerz, jer nesreća se nastavlja kao Julia Jones. A možda se zaključao zato što je sve skupo, a u ratovima neću ni da govorim. Ma kakvi! Šta? Šta ma kakvi?
Tata, mamo, ordinarna lenština. Ma, bez kolektivnog duha. Oblomo. Ma, čovek, ma kak. Ja, da, izigrava Evropu. A u Turšiji kiselom kupusu prosto se davi. Ja. On protestuje. Da. A ima i zašto. A zašto? Potrošnja alkohola u porastu. Deca su prepuštena na ulici, a umetnost je konačno postala fabrika lažnih snova. Pa da, malo je mesta za parkiranje. U gradovima prostitucija raste li raste. To je pornografija. Smog, pa tanki zidovi na novogradnji. Pozorišni komadi bez poruke. Da. Apsolutno, progres koliko je donao dobra, toliko je donao i zla. Da, čekaj, Zorice, molim te, ljubav i seks, to nije isto, molim ali, te. Ali, Ćale, alergije na antibiotike rastu, ne postoji društvena afirmacija nas, mladi. Pa zna, malo je, školstvo je sa svim propalo, razumeš, i šta da radimo. A ljudi se guraju u urbanizovanoj sredini, kao ludi, pa to je koje. Najteža usamljenost na pločniku Velegrada. Čovek robuje mašini. Da. Gde je ono vreme kada je čovek mogao po slobodnoj volji odlaziti u prirodu? Isvršavati prirodne potrebe. A što ću ja svoj donji novi mako veši upropastiti? Dobro, to se nikoga ne tiče. Obitio se. Da, što ti stalno nešto gunđaš, Vidoje, molim te? Zašto? Tata, pa probam da utičem na vas. Ajde, idi odrema ili popi fenal gol, molim te. Vido je, čovek treba da bude čovek, a žena samo žena. Ja, higijena je u opadanju. Kafane niču ko pečurke. A žurba, gužba, politika... Teatar panike. Suša. Jao, dobro, brate. Pa trebali da mu izjavim, brate, saučešće zbog međunarodne situacije? E, moglo bi. Šta će od ove zemlje biti? To ne može da utvrdi ni parapsihologija, verujte mi. Čekaj, ne kažem, nije baš sve tako crno, jel'a? Znaš, sva sreće što ima puno rođaka, jel'da? Na kraju krajeva, svi smo na neki način u svetu jedan drugom rođaci. Tako, ostaju nam naše porodice. Ne, život je lep, brate, to je moj stav. Zoki, lep je samo zato što nam je jedini, da znaš. Da. Samo što vašu kombinaciju kvari jedan momak u unus prostoriji. E, možda to njegova životna rola. Jeste. I naša roditeljska dužnost je da mu damo podrške. Tako je. Čak i ako greši. Naše dete. Tako ako je. Mu to čini zadovoljstvo, pa neka ostane. Umićemo lako. Živeli su ljudi i bez kupatila, pa šta im je falilo? Ako je kupatilo, nije od zlata, jel da? Dobro. U redu. Prestaćemo da peremo noge. U redu, svaka čast. Ali mama, ima izvesnih potreba koje me iskreno zabrinjavaju. Pa Vido, ići ćemo kod prijatelja ili komšiluk, nema veze. A ne, nikako. Nikako. Šta da nas posle saželjevaju i ogovaraju? A ne. Sve ima da ostane u ove četiri zida. Stisnite zube i odvikavajte se. Od čega? Od svega. Kako ti to zamišljaš? Postepeno ili odjednom, kako je kome zgodno. Misliš, zauvek, ja? Ne budi malodušan. Čovjekove mogućnosti su neograničene. Potrebna je samo gvozdena volja i svetao cilj. Mama, to su, brate, fiziološke potrebe, mama. Razmena materije, metabolizam, zakon o neuništivosti materije. I... Lepo rečeno, kao stih. Mama, moraš priznati da su tokovi prirode i pored... Povedi ćemo prirodu. Jednoga dana svi ćemo biti gladni, ali sreći. Ajde, Vido, idi u svoju sobu. Ajde, sine, lepo, idi. Odvikni se. Znaš, kao kad se odvikavaš od pušenja. Ajde, sine, učini mi to. Ajde. Dobro, u redu. Ako tako mora da bude. Moj sin, hrabro se poneo.
otišao je uzdignuta čela. Pa sad, mogli bismo i mi da počnemo sa prilagođavanjem. Ajde, kako ću? Ajde. Sedi. Ja. Sedi. Pa? Opustite se potpuno, tako. Tako, e, sad, zažmurite. Zažmurite, jeste tako, zažmurite. Tako. Dišite duboko. Prestanite. Dišite. Prestanite. Dišite. Prestanite. Sada polako ponavljajte za mnom. Mi nemamo kupatilo. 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 Kupatilo. Polako. Polako, polako zaboravljamo tu red. Polako zaboravljamo tu red. Polako zaboravljamo tu red. Stanite. Nemojte zaboravljati, treba će vam još. Pa, otkud ti sad, a? E pa, tata, ni pobune ne mogu večno trajati. Ajde, zaboravimo neprijatne trenutke, srećemo se vedrih. Eto, vedrih? Pa da. Šta je tebe slomilo, pitam ja tebe, hm? Šta je tebi nedostajalo? Flomaster? Spajalice? Možda espadrile? Ili purgativ? Hoćeš da ti kupim auto ili gramofon, molim te, a? Ajde reci, sve ću ti kupim. Tata, od društva se ne može pobeći ni u jedan klozet na svetu, ili tako? Pa kad je već tako, evo me... Opet u vašem pevačkom društvu, zašto, tata, pa zašto? Možeš da se baškariš u svom kupatilu koliko god hoćeš, mi nemamo ništa protiv. Ajde, ne, dolazi u obzir, ne, želim i dalje da ugrožavam vaše higijenske navike, ne. Ne, meni niko nije kriv, vi ste moja porodica. Pardon, izvinite. Izvolite, evo vam vaše kupatilo, izvolite, perite zube, molim, evo. Šta se ti ženiraš zbog nas, tata? Pa... Mama, askeza mi je dosadila, viski sam popio. Pa da. A dugo sam, brate, i bio pobunjenik. Da li je možda neko od vas više uradio na tom planu? Nije? Ne? Znate šta, jedino se isplati živeti onako kako to vi umete, časna reč. Evo, časna reč, treba samo finese da mi pokažete, inače ja ću brzo da ukapiram sve, časna reč. Znate, znaš, tata, ja znam da treba biti srednjeg rasta, odličnog sluha. Treba ići na kurseve i kebane, imati dobar apetit. Treba biti vedra priroda koja će stalno širiti oko sebe prijatan miris. Jel tako? Eto, vidite kako brzo shvatam. Ne, još ćemo se mi dobro slagati. Tada, mama. Šta je sad? Šta? Svaki čas nešto novo, a? Ne vjerujem! Jel? Pusti me kad ti kažem. Sad po svršenom činu menjaš kurs. Tata! Izlaziš iz kupatila i ponašaš se nonšalantno i nehajno, pazi. Tata! Pazi, to neću da trpim. A stvarno, stvarno, Hristivo je stvarno. Mi smo taman počeli sa prilagođavanjem, ti si nas prekinuo u treningu. Pa kakav je to način, molim te? Pazi! Pa ja sam konačno stisnuo petlju. Nema više braćke.
Nema više ništa sa mnom na sentimentalnoj bazi. Ajde, odlazi u kupatilo, odlazi. Stani, stani. Odlazi u kupatilo. Stani da ti kažem, odlazi, stani! Sam još stani! Dobro raspoložen. Stani, sedeći tamo, bio sam u zabludi, čas na Ma ne, nego smo mi bili naivni. Evo, pa što si u oči ulazio, a? Dobro, ajde, ajde, ajde. Šta si tražio u kupatilo? Ajde, ajde, objasni. Šta sam? Da. Šta sam tražio u kupatilu? Da. Tam? Jeste. Pa, želeo sam da se osamostalim, izložen životnim, ne da ćemo da vodim spartanski život. Eto, to sam tražio u kupatilu. Želeo sam da budem moreplovac, tropski lovac, Tarzan, žrtva brodoloma i kanibala. Želeo sam potpunu slobodu. Želao sam da me vozovi nose u nepoznatom pravcu, da osjetim kako gradovi dišu. Jeste, da vidim čaj kako raste na plantažama. Jeste, da gasim požare na izvorima nafte. Eto, to sam želao, požare na izvorima nafte. Jeste, da, želao sam da ukušam sreću. Da se zaljubim mnogo žena raznih boja, da okušam sreću u svemu. Mama, htio sam da budem perač prozora, čistač cipela, prodavac novina, eto to sam sve teo da budem. Šofer, jeste, bokser, makro, padobranac, misionar, doktor Švajcer. O, doktor Švajcer. Želao sam da jedno vrijeme živim u ilegalnosti, da vršim diverzije. Čuti. Jeste, da rasuram letke, da učestvujem u revoluciji na pravoj strani. Jeste, da ginem za pravu budućnost i po nekoliko puta koje je potrebno. Da! A posle, da napravim blistavu političku karijeru, ili postanem umetnik, ili dobijem Nobelovu nagradu za mir. Aha. Nobelovu nagradu, pazi, ja, Nobelovac, nagrada, pa za mir. Aha. I da možda pronađem lek protiv ćelavosti. Jeste, sve to... Dobro. To nije loše, ja? Ali, brate, gde su dela? Gde su plodovi? Pa, razmišljajući, shvatio sam da je sreća ostvarljiva samo u porodici. With family, mama! Jo, mama! Pa, sine, pa to, mi smo tako bili ponosni na tebe, bez. Pa ti si bio prvi čovjek kome je palo na pamet da se zabarikadira u kupatilu, budalo. Vratit ću ti tregere, eno su tamo. Dobro. Danas si me potpuno razočarao. Tata? Dobro, reci ti meni, Hristine, što se ti nerviraš? Ajde, vrati se lepo tamo gde ti je mesto. A ne, to ne dolazi u obzir, neću da čujem, ne. Ne i gotovo. Ajde da vidimo kako si se sredio, sin. Ja, ajde. Ajde, stvarno, pogledaj kako ti je tamo. Ajde. Da, ajde. Jao, što je divno! Jao, što je lepo! Pa to je neverovatno! To je čisto kova po tebi! Ja nisam znala da si tako pedantan! Pa sine, pa ja, pa ti si se tako divno sredio, pa ti si pravi domaći sine! Ovdje ima atmosfera. Ma prava banja, tako reći, more i Slovenija zajedno. Pa ne vero. Veš ti da se dočekaš na noge, kako god te bate. Da. Jeli si? A ja mislim da ti ovdje komotnije nego u sobi. A sedeti na šolji i čitati novine između dve palme. A to je božanstveno. Pa, ajde.
ajde da mu ne smeta. A ne, ja ne ostajem ovdje. A ne, čekaj, zašto, sine, zašto? Svoja šoljica, svoja slobodica, ili tako? Pa da bole. To nije bre kupatilo, brate, pa to je topčine. Pa da. Pod zaštitom države, čoveče, pa to je raj. To je bre dedinje, bre. Čekaj, stani, ako ti se baš toliko dopada, evo, izvoli, ja nemam ništa protiv. Čekaj, Kristivo, stani. Pa stani, si ti normalna. Ja nisam imao ideje o novom životu, znaš? Ja samo načelno govorim. Pusti me, kaj kaže. Ko od nas dvojice treba da se razlikuje od ostalih, ha? Koji je novi čovjek, ha? Ti ili ja? Ej, tu počinje svaka drama. Kristivoje, molim te, promisli još jedan put dobro. Nemoj poslije da se kaješ. Budi karakter, sine. Neću! Kristivoje, kada smo mi jedan put u svoje vreme krenuli, mi se više nismo zaustavljali, da znaš. Pusti to, ćale, majke. Slušaj, bre, Kristivo. Ko zna za mjesec, za godinu, neće li to postati svetski pokret? Mladi se bude na svim meridijanima. Oni, ako se mladi zatvore u kupatila, pa to će biti takav strašan ultimatum. Morat će da se ispune svi njihovi, vaši, u stvari, tvoji zahtevi. Hristivoje, vrati se u kupatila, obezbedi sebi mjesto u enciklopediji. Hristivoje. Neću. Umoran sam, hoću moju polovinu sa... Uđi u istoriju. Ako ne zbog sebe. A onda, brate, zbog drugih koji su hteli, a ne mogu. Ajde, Hristivoje, uđi zbog nas, veterana. Učini nam to, sine. Šta vam je? Pustite me. Šta vam je, ste šašari? Jao, pustite me! Gubi revolucionarnost. Privlači ga porodični život. On je rođen za druge, veće stvari. Pa još je mlad, ne zna šta će sa sobom. Sada smo mi tu da mu se nađemo. E pa, brate, ako on ne zna šta će sa sobom, znamo mi. Pa i ja sam za status quo. Bićemo hrabri iza njega. Tako je. Pa što, tamo mu je lepo. Palme, lokvanji, može da se odmori i da se ispava. Znate šta, ja ću da mu odnesem neka celokupna dela. To je najbolja lektira za takvo stanje. Klasiku i čist vešt. Da, samo da se suviše ne izležava. Jer ja znam ljude koji su u zatvoru završili fakultete. Da. Samo aktivan odmor, to je korisno. Da. Da je ostao sa nama. Ko zna šta bi nam još sve priredio? Pa znaš da bi mogao namjerno da pravi kuršlus? Pa šta onda? Parao bi ramfle, štrickao zaviske, makarski. Ma idi, molim te. Ma ne bih se čudio da otvori prozor i da održi govor prolaznika. Dobro, sva sreća što u kupatilu nema prozora, ali osim toga, jednoga dana, kada veći deo čovečanstva pređe u kupatila, nama ništa ne mogu. Pa svoga predstavnika imamo u njihovim redovima. Danas ovako, a sutra, Boga mi, ko zna kako, a? Ali mi smo prvi na spisku. Svoga čoveka delegirali smo prvi, baš bez briga. Sedite, deco. A sine Hristivoje, šta si rešio? Nemam ja šta da rešavam. Nemojte me terati da žurim kao jeftini sat. Neću pre vas u budućnost, neću i gotovo, neću! Ma to je sitno sobstvenička logika. Ma nije, Vido, to je samo trenutak slabosti. Sine, hoćeš li malo muzike, a? Ajde, evo, puštat ćemo ti marše da ti podignu moral. Vikaću da znate! Ma pomisli na svetle primere pustinjaka i zatočenika. Ajde, brate, budi ja kao grof Monte Cristo. Kidnaperi! Sileđije! Moj tata je Sileđija! Demagu si! Njegov stari rečnik, divno! Ma samo tako, brate moj, samo tako! Ako me ne pustite, vikaću! Pa to sam još čekao za tebe! Celu varoš! Glavu gore, pevaj, Hristivoje! Ma pevaj, brate, pevaj! Ko peva, zlo ne misli! Jedete kokoške, vi berete voće,
A da li to kokoške vole, a da li voće to hoće? Vi jedete kokoške, vi berete voće. A da li to kokoške vole, a da li voće to hoće? Nek sve kompletno pobesni, nek kaputi postanu tesni, nek se brave zaglave, nek frižideri greju, nek računari lažu, nek telefoni objave sve ono što znaju, a ne smeju da kažu.